8 sati 20 minuta. Pa sad. Da li ćete da prepoznat? Šta li ovo? U Lidl super jutro, Ado Crnogorac u Beogradu, sastavni deo Beograda i ja i naravno Miloš Biković, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. A, niste verovali, ljudi, šta je bilo? Došao čovjek profesionalac. Nismo, nismo. Kakav ti osjećaj kad čuješ ove note? Nostalgija. Nostalgija, idemo. Bio si u gostima u emisiji kao sav normalno svet. Sad si u emisiji kao sav nenormalno svet. Pa ovdje pripadam, ne? Odmah u glavu, koja ti je omiljena uloga? Pa ne znam, teško mi da ono kažem, zato što svako ono radiš kod ti je posljednje. Sve su tvoje djece. Sva su moje djece. Da, sve su tvoje djece. Da. Dobro, pred svega ovoga, Ada, čekaj, pitamo sad, gdje si bio sinoć? Sinoć sam bio... Kod kuće? Kod kuće sam bio. Si posmatrao što se dešavalo? Pa jesam, mislim da mi je mnogo važno da shvatim šta se dešava u stvari, da... Teško. Pa, znaš šta, da, teško mi je shvatim šta se dešava i ono, prema što počnemo se zezamo, znaš, samo ono, želim da izlazim neku vrstu zabrinutosti jer ja razumem ljude koji su nezadovoljni i besni to što se dešava na ulicama. Ja potpuno sa njima saosećam jer meni kad su rekli da treba sad da je... opet, ne znam, 72 sata na plus 35 da budem zatvoren i da sve, taman je život krenuo, dobio neki ono ritam i smisao, tamo smo počeli malo da se vraćamo, razumeš, i onda opet tako toliko, ovaj, kako da kažem, oštre mere i to je potpuno razumemo, ali ono što ne razumem je ovaj vandalizam na ulicama, da. I samo da pozovem ljude na neku, koliko je to moguće, razumnost, razumeš, da ne bude mrtvih na ulicama jer smo blizu smo. Slažemo se i podržavamo te. Ado, imaš nešto za... Naši smo, kako. Okej, okay, hoćemo sada da krenemo u Milošu Bikoviću. O Milošu Bikoviću. Ajde da Znaš ko je čovjek, znaš? Ajde krenemo okay, o njemu. Krećemo o Milošu Bikoviću. Slušate Lidl Super Jutro. Svakog radnog dana od 7 do 10. I evo. Najveća zabluda u vezi sa poslom glumca. Po tebi? Pa najveća zabluda je, misliš moja ili šta ljudi kao imaju kao predrasude? Pa kao predrasude, da. Pa ljudi misle da je to kao ono staviš naočare za sunce i ne znam. I Bruce Willis. Ljudi ti donose kafu i onda ti kao čitaš taj scenariju i da je najvažnije zapamtiti tekst. Pa nije. Ma ne, to zapamtiti tekst, to ti je ono ko da dišaš. Ja sad dva puta pogledam ovu stranicu, to se, mozak se nabaždari. Najveća zabluda je, u stvari najteže je... uklopiti termine, recimo, to je ono, taj time management je nešto što je, to je kad si takav glumac kao ti, pa kao nemaš vremena, pa onda... Sad moram da se složim, ovo je kako si uvalio trojanskog konja. Izvini. A drugi veliki problem je što moraš da, da odgovaraš na jedna ista pitanja uglavnom, kada neka kampanja oko filma i to, ili moraš da, ne znam, ono, pitaju te neke stvari koje nemaju veze sa glumom, koje nemaju veze sa, mislim, ne ovako kao vi. Jasno mi, sad ste nam uvalio trojanskog. Vi ste makar duhoviti, uglavnom. Ali ne, mislim, znaš na što mislim. Znamo svi. Na žutu štampu. Znamo. Pa, gledali smo u par navrata, mislim, desi se, svi gledamo ono, televizor kao kući neki put. I imao si par puta ono pola zdravlja, to je Miloša da te pitam neku glupost, kao dobro, taj kad se spremite javite se i jedan si od retkih koji drži do sebe na taj način, znaš, kao neću da ga vrate putim s glupim pitanjima, neću. Pa pazi, da, mnogo puta sam se suzdržao to da to ne uradim zato što iz prostog razloga, zato što se ja uvijek trudim da na glupo pitanje da ga preformulišem i da dam neki koliko toliko smislen odgovor ili da dam besmislen odgovor pa da to bude jasno da je besmislen zbog pitanja, znaš, ali mislim da je važno, znaš šta, ako ja ustupim i izađem iz tog medijskog prostranstva, što je meni najlakše. Dobro. Meni najlakše da odem na pecanje, mislim, ne pecam, ali da odem negde tada. Da, ali onda taj prostor počinju da popunjavaju i tim ljudima mladim sada, ja sad trenutno imam najveći impakt na mlade, mislim, možda će za 10 godina moja publika da bude malo starija. Taj prostor će početi da popunjavaju neke, da ih nazovemo, osobe koje
mi nije jasno zašto su u javnom prostoru. Znači, ne kultura, nego nešto drugo. Je li istina da imaš strašno lak san od kad je tvoja baba slomila nogu? Vidim da ti kažem, ali to je čak i okej pitanje. Dobro, znači istina je. Znaš kao, Ado, imaš što pitaš ili nastavim? Kada si odlučio da kreneš ka Rusiji? Da se te pitam, jel on samo sedi ovdje ili nešto? Pa on je kao na riba, dobro. Ja, ja se ponekad uključim to. Kada si odlučio da kreneš ka Rusiji? Pa nisam ja odlučio, ne, su me pozvali. To jest, oni su kao rekli, evo, kao ovaj momak je plav. Da, ne, da, ne, kao, fali nam neki lik koji ne zna ruski, znaš kao. Ove, pa ne, kad sam dobio poziv od Mihalkova, to jest od njegovog asistenta, zvao me asistent, Mihalkovjev asistent je Stanislav, moj prijatelj, studirao je sa Kusturicom režiju i radi sa Nikitom već 10 godina i onda me on zvao i kaže, ja vidim, zovem sa češkog broja, znaš, i javlja se i ja rekao, kao, dobra, je li to Miloš Biković? Rekao, da, ja sam. Stanislav ovde... A na kom jeziku? Na srpskom. Pa, opa. Znači, na srpskom, češki broj, a javlja se iz Ženeve. I kao, i zove me za ruski film, kod Nikite Mihalkova. Ja rekao, pa da, ne, ovo je 100% bijelo, pošto on ima fore, tako da loži ljude. Dao je nekome slušalicu i sad me profesionalno ubacuju. I ja odujem čovjek, odjavim, rekao, dobra, ajde, ono, ko da pregovaram za reklamu za toalet papir, znači, i odjavim ga, i on kao, dobro, ajde, kao da mi vama pošaljemo scenariju, pa, kao vi vidite. Pa vi ako hoćete. Da, i kad je stigao scenariju, ja shvatim da sam morao, za malo odjavio čovjeka. Dobro, požalvat. A, vidi ga ovaj, znaš da je juče zvao neku drugaricu iz Moskve, ne bi li te sačekao sa ruskim jezikom i to. Aha, ali nisam naučio, to što mi ona rekla. Nije Hirusa 300 miliona. Da, po ovome što čujem, bila je Moldavka. Pa meni liči na Ukrajinku, ja sam jedan put družio s jednom, ali dobro, nije ni bitno, to je sad neka priča, ljubav, ja samo da mi ispričam, ona je bio. Nikita Mihalkov, tako? Yeah. Koliko je ti rad sa njim poljuljio sve što si znao glumi do tada? Pošto gledali neke tvoje kao te intervjue i sad, znaš, mi se kao profi spremali i onda smo provali da si kao, ok, nešto te poljuljio i rekao si da te zatvorio. I šta to znači, brate? Nije me on zatvorio, sam se zatvorio, on je bio užasno strpljiv sa mnom. On je u stvari, pazi, on je čovjek sa kojim kad provedeš tako 5-6 dana, mjesec dana, kad radiš 2 mjeseca, to je ko završiš 2 škole. I on je, što on primeni sve ono što si učio. U stvari, u suštini, on je meni potvrdio da dosta stvari koje smo mi ovdje učili na Akademiji dramskih umetnosti, na klasi mog fantastičnog profesora Dragana Petrovića Peleta, da su to stvari iste stvari. Znači, kad jedan Oskarovac govori isto što i tvoj profesor na akademiji, ti stvarno se osjećaš kao da potičeš sa jedne dobre škole, iz jedne dobre sredine, iz jedne sredine koja ima dobru glumačku tradiciju i jaku kulturu, razumeš, bar kulturu glume. Tako da, u tom smislu, meni je to bilo veliko ohrabrenje, ali ja sam se zatvorio jer je to bio meni omiljeni reditelj i ne znam šta sa čime to da uporedim, razumeš, tako da to ti kao, neko pitao Spielberg ili Mihalkov, ja bih rekao Mihalkov. Znači. Pa pretpostavili smo da to, ko je Spielberg? Spielberg. ko je Steve? Taj? Steve Spielberg, kako bi rekli tamo Bernard, kaži ja, dajte. A šta znači to da se glumci zatvore? Pa, počneš sam sebe nekako posmatraš sa strane, nisi u tom trenutku, nego od straha počneš sebe da kontrolišeš šta govoriš i onda počneš da zvučiš lažno, sam sebi ne veruješ, nemaš, kao da te pojede trema, recimo, meni se to nije nikada dešavalo, bez obzira koliko god sam imao jaku tremu, sušiti se grlo ili tako te neke stvari, ovo se desi onako da baš blokiraš, da ne možeš da uradiš najjednostavniju stvar. Znaš, onako da ne možeš da izgovoriš normalno neku rečenicu. Znači, ti se nisi zatvarao? Pa nisam do tada. Za glumce je jako važno da budu opušteni na sceni. Makar je ta opuštenost bila teška. Znaš, to je, u stvari, tome jeste neka dobar deo tog obrazovanja glumačkog. To je to oslobađanje pod pritiskom. Kad te ljudi posmatraju, kada gledaš šta ćeš da uradiš i tako dalje, tom pažnjom da manipulišeš i da u tome budeš opušten, da budeš relaksiran, da nemaš neke geste, neke, kako da kažem, izveštačene pokrete i tako dalje. A meni se, recimo, baš taj sistem je pukao kod njega. Ja, koliko provaljujem, sad se otvorio Ada 4 prsta. Da, sad. Ja će postane glumac. Ja ću da upišem. Majko moja, došlo, da.
U kom momentu si odlučio se baviš produkcijom sad? Imaš film, produkciju? Pa u momentu kad sam shvatio da me nikad nijedan producent neće platiti onoliko koliko treba. Koliko te plaći? Gde plaći, pa dobro. Nedovoljno. Okej. Šalim se, šalim se. Mislim, posle ovako banalnog odgovora ne znam šta te pitam. Ne, nego sam samo teo te čestitam, a glupo se grlimo zbog korone. Znaš, kao bravo, brate, kao hvala Bogu. Znaš, kao, naravno. Hvala, pa ne, rešio sam, znaš šta, kad si producent, onda možeš da pokreneš neke teme koje te interesuju. Kad si producent, možeš da, možeš nekako da neko ime koje si stekao da ga pretvoriš u mogućnost da radiš, u mogućnost da ovako ja samo čekam uloge kao glumac i radim ono što mi drugi predlože i onda i ako je neki dobar projekat možda za mene nema mesta ili znaš, ili dobijem ulogu koja nije to, toliko. E, jedno pitanje, izvini, to čekam uloge, kod nas je valjda sad pojavilo to kao ideš na casting pa te oni kao znaš, ranije to valjda bilo, e, ok, sad ću Lidiju Vukičić, on će glumi u ne znam, u ovom serijalu sa Gidrom i ovima, znaš, kao, ovo će da glumi ovde, ovo će glumi ovde, kao, a, dobro. Znači, sad, kao, kod nas je ta profi priča, ideš na casting. Tako je, tako postalo. To. Jeste, da, to se pojavilo pre neki 10-15 godina, u principu. Ranije smo imali neki socijalističko-komunistički sistem gde si imao nekoliko akademija i veliku državu, Jugoslaviju. Pa da. Onda te akademije državne, kao što su Beograd, ne znam, Zagreb, ne znam gde je još bilo, Sarajevo. Da, Cetinju. Pa Cetinju, da, Novi Sad, Cetinju, tako. U svakom slučaju imao si određen broj glumaca i za svakog je bilo mesta. Mnogo se snimalo, znaš, mnogo se, što kaže Žika Todorović, ja sam birao samo zimske filmove, ja sam leti išao na more. Na more, da. Pa znaš, dobro, da. Si možda biraš samo zimske filmove. Znaš ti koji je to luksuz? Da ti možda biraš kad snimate kao april, maj, jun. A neće, ne, neko. Na bledu sam. Da, znaš kao, da. Na bledu sam da pocrni. Okej. Istina da te nahuju drugi glumci na ruskom? Da, u nekim projektima, da. Jel može se desiti da neki Rus glumi ovde, a ti da nahuješ njega? Da im vratim, misliš. Pa to, kao što da ne. Da, pa može, znaš šta, razmišljuću o tome. Jel možeš da prepoznaš dobru glumu, kao vidiš, ovo je dobro glumi? Kao. Da. Kao, pa ne deluješ. Pa neko tako se ponašaš. Da. Dobro, neki najveći izazov u obrazovanju budućih glumaca? Vidi, dobro pitanje. Ne znam koliko će stvari korona da promeni. Aha. Ali recimo, sad imaš nešto što je online casting. Evo, ja sam juče radio online casting za jednu seriju. Gde su producenti hollywoodski koji su radili vrlo ozbiljne projekte. I, ali znaš kako sam go radio? Snimiš se u sobi sa mobilnim. Oni ti pošalju scenu, ti imaš nekoga ko ti vraća replike koji se nalazi iza kamere i ti... Igrao sam to u prijateljima kad Joey vežba. Pa, otprilike, da. Da, samo što sada ja to snimim i pošaljem WhatsAppom i oni mi kažu, super, dođi na razgovore s rejtima. Tako da to je sada postalo globalno, internacionalno, tako da možda nešto što bi, ne znam da li su uveli taj program kod nas, ali definitivno na FDU, bi trebalo za glumce uvesti tu obuku kako da uradiš to kako treba praviti. Samo da prevedemo FDU za one koji ne znaju fakultet dramskog, tako? Umetnog, pa ne, imamo tako pitanost, što te skraćenje, KZŠ i tako te. 8.38, dosta smo se muvali, vreme da se ljubimo malo, Lidl super jutro, Biković gost, pa kako, devojke, šalio sam se, samo sam sad kao, bože. Prekinuo sam, to ćete da je to zavrano. Ado imao pitanje. Zabrojio sam šta sam. Kad su da, cvakle. Da, kad su svakle tikve, što je Tito zabranio tu predstavu? Pa, jesi vidio kako je udba prikazana? Pa jesam, ali nije ništa strašno sad da bi Tito zabranio to. Ali ti živiš Tito u drugom vremenu, očigledno nisi nebitan. Pa, pogrešan. Pazi, on ih je prikazao baš. Pazi, to je veliki konot. Dragoslav Mihajlović je veliki, veliki pisac. To je izričito feministički komad, iako je to nije eksplicitno. To je komad koji je jako, vrlo slobodarski i vrlo pravoslovan. Sad vidiš kako je jako pravoslovan, slobodarski i feministički sve u isto vreme, ali zato što je iskren. Maš, nije ovo kao danas što mi percipiramo da je feminizam na jednom kraju, a da je pravoslavlje na nekom drugom kraju vrednosti i tako da. Ispada ovo kao, znaš, Ado, kad ispričaš vic pa ga objašnjavaš šta je bilo, znaš, to je taj fazon. Kako je došlo snimanja filma Balkanska međa? Pa zvali su me da igram nekog Rusa i onda sam rekao, ljudi, pa ispada samo su se Rusi borili na Kosovo, ajde
ajde da ovo, ja igram Srbina, mislim, ne, malo je nelogično ovo, i onda smo krenuli da pričamo i onda sam shvatio, rekao, pa čekaj, to priče možda više srpska nego ruska, ajde da se uključi i Srbija kao koproducent, pa da radimo zajedno, i tako smo počeli da radimo. I svaka ti čast, ko nije pogledao, obavezno preporuka gledati film, jedan ruski blockbuster. Jeste. Dobra je priča, specijalci. Rusko-srpski blockbuster, ja se izvinjam, molim vas, to. I treba pogledati definitivno. Aha. I mislim, ne, naravno. A doćeš da ispričaš situaciju na Crvenom krstu, molim te. Da, bilo je, ne znam šta si radio, ali dobro, nema ni veze. Došao si u neki lokal preko puta krsta. To mi često kažu, kao, ne znam šta si radio, nema veze. Vrijeme je stalo. Tad je vrijeme stalo. Svi su stali. Konobari su stali, konobarice su stale, ljudi su stali, svi su stali. Došao je Miloš. I ti ko vodiš, znaš, sve normalno. A šta si očekivao da se radi? Jesam se nazvan, što te zvuči jako čudno. Jesam bio trezan. Jesi. Jesi. Ja mislim da si, to je bilo popodne, ne znam koliko je bilo sati, nije bitno. Samo si došao da popiješ kafu i kao to je to. Ali svi su stali i svi su bili toliko uzbuđeni, ono, kako se navikavaš na tu slavu i se navikao na tu slavu? Pa, znaš šta, nekad se to desi, ali nekad je to uopšte ne primetim, razumeš, evo sad o što mi pričaš, ja... Sa strane se primeti. Da, nekad, pa moguće, da, a nekad, nekada i meni bude ono malo neobično, a nekad se ne desi ništa, stvarno, znaš, baš ono, nemaš uvijek takvu reakciju, nekad je potpuno normalno. Pa dobro, to je bilo veoma čudno. Ovdje sad kad si dolazio, ja sam par baba kod... Naš ono očima. Evo ga Maraš. To je moja specijalnost. Nemoj da mi uzivaš, molim te, mladci, pusti me, ja više nemam šta. Znači, nemam se... E, vidi ovako, pojavio se Montevideo, nešto... Mi sad moramo pričati o tom filmu, uopšte o tebi, u celoj toj priči koja je fenomenalna. Montevideo kao pre Južnog vetra koja je nama... Znaš da smo mi pravili akciju posle Montevideo prvog i drugog dela? Da. Naši reprezentativci su išli negde na neko prvenstvo. Mi smo pokušali da uđemo u Fudbalski savez, da ostavimo svakom reprezentativcu po DVD da pogledaju malo, naš, ne bili bolje odigrali. Neverovatna stvar, koliko si doneo, koliko ste doneli u stvari lepog u filmu. Naš, nije bilo, jeste tu negde pre rata, posle rata, pa sve, ali kao lepo, ljubav, fudbal, fenomenalna stvar, ti sa ovom Moša, ne znam kako se već zove. I odemo u bioskop da gledamo premijeru Montevideo 2. I znaš šta se dešava? U nekom momentu, pum, bioskop. Prvi ja, moram da priznam. I još jedno 7 različitih momaka. Kad je onaj vratio loptu, iz gola, su skočili, rekli, ofsajd, brate. Života mi. Znači, uopšte nije šala, nije laž. Ne znam da li si gledao sad nekim normalnim, mislim, nekim ljudima koji nisu iz posla taj film. Znači, to je katastrofa. Ofsajd, kao daj, sedi, smiri se, film je, brate, jesi ono. Koliko smo se primili. To je tvoja neka kao prva jača uloga, tako kažem? Jeste, da, prva velika uloga na filmu. I kako si se našao? Mislim, za fudbalera, pošto znamo da si tek onda... Pa, jako teško. Jako teško. Mislim, meni je bilo tu, ja sad ne znam da se on toga seća, ali mi smo, nas 15 momaka smo trenirali fudbal dok je trajao taj casting. I taj casting, taj izbor glumaca je trajao mjesec, dva, tri. I Bijela je sve vreme pokušao da uklopi reprezentaciju tako da ima različite momke i da to bude sve deo jednog istog tima i to. Ali onda je u jednom trenutku rekao kao, tebe bi uzao za ovog Tirketa, ali mnogo si mi visok i loše igraš fudbal. Pa rekao, dobro, ajde, zato što sam visok, to možda se ono kao kamerom apstrahuje malo, a to što loše igram fudbal, ajde da probam ja da naučim i to. Znači. I onda sam ja kao trenirao nešto sam sa sobom, trenirao, mučio se, i on me zove posle nedelju dana. Jeli, znaš nekog malog da dobro igra fudbal? Tvoj kolega glumac, rekao. Pa rekao, zašto ti treba? A da ti ne objašnjam sad. Rekao. Dobro, dobar gaz. Da, dobar. Dobar gaz, pa. I onda sam ja naučio tu jednu foru, jednu fintu, ono je Oxford kad prebacim preko glave. To i osmislio, tako zove. Da, i osmislio cijelu scenu. Mislim, scena je bila već napisana, ali ja sam osmislio kako ćemo da rešimo uz tu jednu fintu koju znam. Pa kako, brate, ja se vidu da možeš sa živim jajetom, brate, da pimpuješ. Da, da, pa da, mogu i mnogo terorista pobijem za dva. Viš da si multipraktik, ti je Bijelo bi onda stavio lepo da bude selektor reprezentacije, a tebe da...
igraš pa, centar fora. Bijela ume da napravi, viš da ume da napravi reprezentaciju, bar kad su glumci u pitanju. Mene i drugara su zvali Tirki Moša na futbolu, tako, ozbiljno. Da. Mislim, on je bio Tirki, ja sam bio Moša. Da, pa, zašto stali imamo Mošu? Kao, ja moram da te pitam da sastaviš ekipu glumaca koji bi glumili u maratoncima sa tobom, da se sad snimaju maratonci. Aha. I ti kao... Ja kao... Da. Ko bi bio ti, koga bi glumio u stvari? Čekaj, stani, ajde ovako, da krenemo od ovog Askurđela koji je umro, jel tako, i koji, kako se zove, Pantelija. Pantelija. Pa ne znam. Koji je izuzetno ukusan. Da, ne znam, ajde, za Panteliju vjerovatno bi uzeli nekog naturšika, pošto ne mora da glumi, uzeli bi nekoga... Men. Nekog Metuzalema. Da, men. Ja bi vjerovatno igrao ovo što igra Bogdan Diklić. Dobro. Mislim da bi za... Čekaj, Bata Stojković je, bi bio moj čale, jel? Znači, yes. Sad, danas bi to bio... Bandović, recimo, da. Ma da Bandović je mnogo... za te ljude, oni su svi bili nekako mršavi, ali i puni jeda, takvi su, znaš, tako, Bandović je tu negde po godinama, da, pa ne znam, ja bi volio u toj podeli da vidim Peleta, Bijelu, volio bi da vidim Berčeka, oho, dobro, Vlastu Verisavljevića. Da, svakako dobra ekipa glumaca. Vlastu Verisavljevića. Jel ima za baću me? I Dikliće, mislim bi bilo super da sad Diklić igra posle toliko godina u remake-u Maratonaca. Da, to je dobro. A koga bi glumio recimo da sad može da se snima serija Otpisani, Povratak Otpisanih, koga bi glumio? Da možeš da biraš. Pa, ne, mislim da bi bio neka podela za Tihog možda. Mislim, znaš šta, negde pričaju za Baću i Maraša da su kao... Prle tihi, da imaju tu vrstu. Samo nekog drugog fazona, ali da je to tam. Mm-hmm. Znaš šta, Prle je super uloga, zato što je Prle stalno, baš pre neki dan bilo na televiziji, Prle je stalno u toj ozbiljnoj drami, trileru i to. On stalno ima to što ima se jede. Da. On ima stalno taj relax moment, zato ga ljudi vole, zato što je stalno u toj kontri. Pa dobro, on je ono Šibicar ili ti Švindler. Pa to, da. Švindler, okej. Okay. Da te ne pitamo za Švindlere. Je li istina da je film Montevideo te godine na dodeli Oscara izabran za najbolji film na stranom jeziku? Ili smo to mi nešto... Ne, bio je kandidovan od strane Srbije kao kandidat za Oscar, ali nije ušao u top. Okej. Okay. Je li imaš kaskadera na snimanju? Pa kao kad, uglavnom da. Mislim, kad su, ne znam, recimo sad treba vozim da napravim neku kaskadu kolima ili tako nešto, mislim, ako je nešto jako složeno, ne bi teo da rizikujem tuđe živote. A da imaš dva minuta? To sam htio da pitam, a scena kad voziš u Rikverc, kako je to snimljeno? Vozim u Rikverc, negdje imaš kamera car, to se auto stavi na platformu. Aha. I kad si unutra, recimo, ti glumiš, pa ali ne voziš auto, nego on ide na tom, on se kreće, ali se nalazi na platformi, vuče ga drugi auto. Okej, okay, jel po scenariju peo Baća Šankiru? Nije Šankiru peo? Ne, mislim da je to on smislio. A on kao? Da, to nekako nam se činilo da je, znaš, ono, izašlo iz vas u tom nekom momentu. Da, ima dosta tu neke improvizacije i zajebancije koje mi smišljamo i ubacujemo. To konkretno je bilo njegovo. Do, a onda snimili ste film, pa pojavila se serija koju smo ono čekali kao Maraš zatvor, ludilo ovo ono. I fenomenalno. Možemo ti kažemo neke zamjerke na Južni vetar? Ne. Molim te. Ajde. Nema ih. Osim, u stvari, što smo navikli da Bijela igra kao cara. Kao našog cara. U stvari, ja imam jednu zamjerku, jednu jedinu. Aj. To je kad Bugarin kaže u seriji da je nešto crvenije od krvi, misli na Crvenu zvezdu. Zašto, brate? A, ne znam. To stvarno ne znam. Ne znam šta su mislili tu. Padne. Znaš te, imamo tu foru sa crvenim. Sa crvenim imamo tu foru da je kao... da ima različite priče za njega, zašto ga zovu crveni. Aha. Znaš, pa jedno je da je upao u selo, da je u zeleme rata. Sve jasno. Da. Bit će još tih teorija. Jedva čekamo. Jeste nastavili da snimate ili jeste počeli? Trebalo bi sada, krajem jula, da nastavimo, ako se ne bude opet neki... Druga sezona serije, ali? Ili film? Film, pa onda sljedeće godine sezone. Nećemo te ni pitati šta će se desiti. Možda nam završi Bilogulić, ono dođe u gost.
Pa probat ću. Mislim da nam, mislim što, ne znam, ajde, ne znam. Ne znam, ne mogu reći. Probat? Probat ću. Ti si jedan veliki celan. Mi moramo na malo reklama i muzike i vraćamo se u Lidl Super Jutro. Miloš Biković, što znate svi ko je, šta vam kažem, glumac, multipraktik, futbaler, antiterorista. Posle dve, tri kafice sve ide lakše. Lidl Super Jutro, Miloš Biković, Ada Crnogorac u Beogradu i ja sa vama. Imamo neka nasumična pitanja. Koliko sati bi po tebi bilo idealno da traje jedan dan? Po tebi, pošto ja ne znam da li ti je 72. Pa, znaš šta, kako koji, ali volio bi da mogu da odredim. Kad bi mogu samo prestaneš ovdje radiš, onda ne, te vatam. Ne mogu. E, onda nemoj. Ne mogu, imam poremećaj. Ok, ajmo svi da radimo. Je, dobro da ste bošnjak. Jeste. Pa ne znam, jedno 40 sati. Da. Dobro. To je dobro. Ne, znaš šta, volio bi kada bi mogao svako večer da lejnem, da spavam i da znam da nemam sutra ništa. I onda kad se probudim da krenem da organizujem dan, a ne da uveče znam da sutra imam gomilu stvari, onda ne mogu spavam i tako. Dobro, i mi smo te malo zajahali bili sinoć i puštam ti poruku. A ne, nema to veze sa vama. E pa dobro, onda super. Koja je budućnost, štampane knjige po tebi? Pa ja mislim da postoji, ja recimo više volim štampanu knjigu nego da gledam one ekran, mislim da će knjiga da preživi. Slažem se, nadam se, ali moramo pitati ono što su pitali, Ado. Šta si je poslednje saznao o sebi? Nemam pojma. Saznao sam o sebi, pa ne znam, kako reagujem na medijsku manipulaciju kad je ovako globalna kao ovaj virus, na primjer. Mm-hmm. Kako to utiče na mene, na primjer. To je iskustvo kroz koje nisam imao prilike ranije da prođem i... Tako da, nemam pojma, to je nešto poslednje, posmatram sebe kako reagujem, kad mi pada raspoloženje, kada me neki strah, kada mi strah postaje podsvestan. To je najstrašnije, kad imaš strah kada jesi svestan tog straha, on je, okej, možeš ti nekog se izboriš, ali kada ode u podsvest strah, onda počne se ponašaš nelogično, čudno, iracionalno, a ne znaš šta ti je. Tako da, recimo, to je ono što sad poslednjih dana posmatram sebe. Pa dobro. Šta je to precenjeno po tebi? Sve. Pošto Adu je umetnost, on bi zapalio, šta bi zapalio? Monalizu. Monalizu. Ali nek ti objasni zašto. Što Monalizu? Pa, dosadili su više sa njom. A kako? Da li je taj osmijeh, ili je to nešto čudno, ili ovo, ili no. I kao imaš milion knjiga na tu temu, kao naš. Prate, da. Dajte. Jesi pročitao neko? Više. Ne zanima me. Znaš, možda mislim, ono, možda je Da Vinci to naslikao kao naš, dosadno bili kao naslikao neku ženu random kao naš, i kao nema ništa čudno tu. Pa znaš šta, dobro, pa recimo imaš onaj crni kvadrat Kazimira Maljevića, znaš, i to je recimo precenjeno u smislu kao to nije umetnost. Međutim, onda kad uđeš malo u analizu toga, on je teo da pokaže time u stvari koliko umetnost može da bude očišćena od tehnike. I on je samo napravio crni kvadrat koji je u stvari negacija umetnosti. Koji u stvari može da ga posmatraš i kao, ne znam, ikonu crne rupe, može da ga posmatraš i kao kraj umetnosti. Da je to bio njegov stav koji govori o tome da je umetnost u stvari već mrtva i da smo došli do... Znaš, cijela ta futurizam, kubizam, avangarda i tako dalje, cijela taj pokret, da je on teo u stvari njima da se naruga. I onda čim uđeš u tu količinu rasprave, ti shvatiš da u stvari, eto, čovjek je postigao nešto, to je više izjava nego umetnost. To je u stvari, prizma relativiteta kroz moralnu kompligenciju, koja u stvari zrači ko fluid kada gledaš u tu sliku. Pa dobro, da, pogotovo ako reaguje sa fluorom. Evo, je još jedan čovjek koji se slaže. Brate, ne, moram da prekinem, otišli ste u svemir. Mora jedan aplauz. Mora, da. Šta mi je precenjeno? Mislim da je precenjeno to kako se ljudi, ono, društvene mreže su precenjene. Interesting. Jest. Mislim da su precenjene. Mislim da su ljudi, da će društvene mreže uskoro da izgube toliku snagu. Ja se nadam, pošto je to stvarno dosadno bilo. Postalo je dosadno. Da, nevjerovatno. Zato što svi se sad trude da budu mnogo bolji nego što jesu. Da. Znaš šta je precenjeno? Ribe s Instagrama su precenjene. To, u katalogu, brate. Tu se te čekao, ne znam. Tu te čekao, je. Ne, da. Ne kaže kao naša. Dobro, a šta trenutno radiš, a volio bi da ne radiš?
trenutno radim, volio bi da ne radim. Pa sve što nije more i ležanje nam na ovaj... Pa trenutno imam gomilu nekih sastanaka koji se tiču nekih ugovora, postavke nekog... Pravimo neki studij za animaciju i ja najviše mrzim se bavim papirologijom, ugovorima i tako da. Da, ti želiš sastane filmove? Pa da, da, radit ćemo animacijne filmove ovde i ono, hoćemo da napravimo studio koji će da bude konkurent Disneya, koji će da bude ono, najveći u ovom delu sveta. I, ovaj, i mislim da je to nešto super za Srbiju, nešto novo, konačno možemo da ono, imamo ljude koji se bave nekim visoko kvalifikovanim dejstvom. I to je da, da ljudi mogu da sede za kompjuterom i da žive u svom selu negde pored Vranja, a da budu stručnjaci koji su plaćeni dobrom nekom evropskom platom i da prave crtane filmove odavde koji će se emitovati u celom svetu. E, vidi sad ovo, kad smo kod crtanih filmova, mi imamo rubriku Deca pitaju. Yeah. A ako ovaj, ne odgovoriš, znači da mrziš decu. Yeah. Ili ih volim na nepropisan način. Da, ili sam, još gore. Još gore, da. Pazi sad ovo. Ćao, Miloš, Luka ovde. Na koju stranu se naginješ kad se ljubiš, pitam za moju tetku. Prvo daj mi tetkin broj. Ove, na koju stranu se naginješ, a kao glavu? Da, na koju stranu naginješ glavu. Pa nije mogao da izgovori. Pa, zavisi. Kad sam trezan, na desnu. Aha, kad, dobro, okej. Okay. Luka nastavlja. Zašto moja tetka uzdiše kad te vidi? Luka, brate, zaboravim na tetku, e ti ja blemu, molim te. Znaš kakav je Bog, ima još pitanje za odluke. Može? Čekaj. Zašto da tetka odgovoriš? Uzdiše kad... Da. Ne znam, Luka, moraš nju da pitaš. Dobro, zvaćemo Luku uživo. Ni mama, ni tata neće mi kažu jednu stvar. Kako sam ja nastao? Znam da je izljubili, ali mi tu nešto ne štima. Vidi da ti kažem, očigledno očigledno ako ne štima, to je možda više pitanje za tatu. Okay. Ali da radi. Eto, mislim da opet ne štima kao odgovor, nema veze. Miloše, da li bi mogao nešto da mi pokloniš? Dobro bre, Luka, dosta je više, dajde promenimo. Imaš jedno. Mogu bi da ti poklonim, ne znam šta hoćeš. Hoćeš da ti poklonim Rote Mali za Južni vetar. Možda da mu poklonimo auto. Gajbu. Stano dan kao. Ajde, poklonit ću ti, ne znam, neki poster i neku majicu, nešto tako. Može, može. Sa potpisom. Tako je, tako da morate neki kontakt Luki da ostavite. Naravno, nikakav problem. Da mu dođem na gajbu, slagi pitanja, znaš kao. I, evo, mislim... Ako sam dobro obavešten, praviš crtač. Da li ima mesto da glumim? Ekstra sam talenat i dovešće me tetka. A, praviš crtač? Pa kao to. Da glumim u crtaču. I dovešće ga tetka. Ne, ali možeš da budeš, mislim, ne znam kako glumiš u crtaču. U crtaču nema glumaca, ali možeš da budeš neko ko će da dođe na, recimo, premijerno gledanje tog crtanog filmu. O, lule. Da, glas. Ima sladak glas. Dobro. Da, glas. Kao će bude menadžer. Sad ja ne znam šta je ovo, čekaj. Hvala Miloše, puno uspeha u daljoj karijeri. Hvala Luka, veliki si car, hvala ti na ovim pitanjima. Veliki car. Ne, deca kad postave, mi imamo inače, radimo profesije, znaš. Da. I dolaze nam tako od vozača autobusa, kamiona, ne znam, komunalne policije i ozbiljna zanimanja. Između ostalog dovodimo decu. 4 do 5 godina, 5 do 6, i bio nam je Luka i u principu sam shvatio da decu ne smiješ ništa da pitaš, jer ne znam šta će da kažu. Da. Neverovatni su. Bili su Luka i Maša, sledeće nedelje sam Kalina i ne znam, i Maša takođe, druga Maša, ali dobro, nema veze. Ne, super su. Klinci zato što su iskreni, oni nemaju nikakve kočnice, razumeš, i onda je to prava stvar, znaš, mi smo svi trudimo da budemo bolji nego što jesmo. Dobro, da. Moram da ostavimo s ovim nasumičnim pitanjima, Ajde, Ado. Imam jednu van segmenta. Ajde. Gledao sam u nekoj emisiji i Mili je bio s tobom, onaj reper. I on sad ima onu pjesmu Šta je bilo miševi, šta ste se, kao naš. Da. Nastavak. I di si njega je pitao, posle njegove pjesme, kako poruku tvoje pjesme daje omladini? Yes. A ti snimaš Južni vjetar. Brati, ja yes. sam, ja koji se ne pali na kriminal, sam htio da kradne kola, bukvalno. Posle te serije. Ja mislim da je to do mentaliteta. Pitanje za
psihologa. Pa vidim, ja sam gledao Kuma. O tako? Da. Sam gledao Kuma. Naravno, znam prvu scenu na pamet. Manje, više, ista, mislim isti model, jel? Ne poredimo filmove, isti model, tako? Da, da, otprilike. Jesi čitao opus pesama Marka Kraljevića? O Marku Kraljeviću. Mislim, znaš ko je Marko Kraljević. Sedmom osnovne, da. Dobro. Jesi želao da ubijaš turske turiste po Beogradu? Pa, ne. Pa znači, kada imaš neku razliku između fikcije i toga, i realnosti... Ja ovo sad likujem, znaš. Onda postoje neke košnice. Mislim, znaš, kad gledao si Ramba, mislim, teo da ubijaš... Htio sam. Vjetnanca. Nije, ali se ušivo, brate, znaš. Pa ne, ali hoću ti kažem, ti imaš neku vrstu kao dopada ti se i onda se u najgore ruku ošišaš kao Maraš. Da. Znaš, to ali... Moj brat iz Njemačke se ošišao kao ti. Pa možda nas sluša. I tu je negde, mislim da tu negde staje, razumeš, ono, posle toga ako već... Želiš da radiš neke stvari, moraš baš da ne uključuješ mozak. Da, mislim, niko nije počeo se bavi kriminalom zato što je gledao film. Nego neko ko se bavi kriminalom je gledao film, pa mu je to postalo ikonografija. Te odluke idu na mnogo dubljem nivou i na mnogo su dublji razlozi, kao što su porodice, okruženje, sistem i tako dalje, a ne film. Film je zabavna kategorija. Ako razumeš ono, ako imaš, razlikuješ maštu. Zato je za decu, možda ne bi trebalo deca da gledaju. A postoji na televiziji ono do 12 i do 18 godina. To niko ne poštuje. Jel nađeš nekad lovu u zadnjem džepu i koliko? Ne, u zadnjem ne, ali nađem u desnom. Pa dobro. Ja, sad sam rekao da je držem lovu. Ne, ne brini, imamo mi ovdje devojke obezbeđenje, samo foliraju da... Dobro, kada se pojavio... ti kao ti doveo ne znam, rusku produkciju kao da se pušta na televiziji. Ja sam ranije pogledao samo Četu 9, Sašinu ekipu i slabo sam ruskih filmova nešto znao. Gledao sam 13, ja mislim da je Nikita 12, dobro da, nešto izbrojima i u školi nije išlo i to je to kao bilo što sam gledao u principu. Sad sam pogledao, gledam i ovu seriju Hotel Elion, pa ne znam, mnogo filmova ruskih sam se kao opredelio da pogledam. Led, da, ali ima i ratnih ruskih filmova. Ima. Fenomenalnih, znaš ko. Kolovrat. Da, ozbiljno. Pa jeste, tačno, oni su u poslednjih 5-6 godina, pa to je Putin rekao, morate da uspostavite filmsku industriju i onda su oni napravili sistem. I sad su krenuli jednom uzlaznom putanjom i prave ozbiljne projekte. Koja je ozbiljna, izvini, gledao sam film Brat 1 i 2, da. O ruskom hokejašu koji dolazi, znači nešto kao fenomenalno, ko nije pogledao, znači, jel dosta mi je ovih gluposti američkih? Da. Mislim, ne zašto su američki, nego dosta je gluposti od filmova. Počeo sam onda da se, znaš, da gledam pored ruskih, gledam malo brazilskih, pa kao Fran, znaš, kao totalno sam se otvorio. Hvala Bogu, da možemo da ono imamo, ja bih voleo kada bi naši bioskopi imali rumunski, recimo, Rumun imaju odlične filme. Nisam, da više. Imaš nekad neki rumunski film, da imaš nekad neki austrijski, mislim, znaš, da imaš ono različite prilike da gledaš različite stvari, on mislim da je to onako mnogo bogatije i bolje za gledalce. Pa makar u određenoj količini, da, ljudi su navikli na blockbustere, kupe kokice i gledaju Spider-Mana. Mislim, da strašno dosta. Mislim da postoji dovoljno onako, kako da kažem, i publike tako kao ti, koji su neka vrsta, kažem, kulturne publike koja bi gledala različite filmove, ne gleda samo na lep omot i na specijalne efekte, nego gleda sadržaj. E, to je to ono što je film izgubio. Ajde, Ado, pa idemo na reklamu. Još jedno pitanje prije reklama. Koje su ljepše djevojke, ruskinje ili srpkinje? Zavisno ili toga koje je dan u nedelji. Subot. Evo, subot, stvarno, koje su ti lepše? I nedeljom. Pa ne, kaže, zavisi od toga, Jasno. Subota uveče, svi su sređeni, sve izlaze i kao. Mislim da je, misli na regulator kriterijuma. Jel da? Pa ne, pa ne možeš tako, to su individualno, sve su, moje su devojke, moje deca. Ovo je zvučalo pogrešno. 23 Lidl Super Jutro, Ado Crnogorac u Beogradu, naravno Miloš Biković kao... čovjek koji je došao, eto, svratio video svetlo i kao, vrati što radite, pa eto, pijemo kafu. Ja se izvijem što vam smetamo. Ne, mi tebi smetamo, to je to. Hteli smo te pitamo, koji domaći film najviše ceniš i poštuješ? Ili se o tome ne priča u glumačkom svetu uopšte, kao volim ovaj film, ovo je to?
Pa teško je izdvojiti jedan, ali... Pa, mislim, ne znam. Možda izdvojiš četiri. Underground. Ozbiljno. Lepa sela, lepo gore. Uf. Maratonci. Pa dobro. Pa ne znam, ko, pa, mislim, ko tamo peva. Šta si pokazao ti? Šta znači to? Rece. A, Nebeska udica. A, evo i evo... Ba nismo te... Sufliraju me. Da, okej, okay, kao, mislim, čovjek valjda zna. A, ne, le, dobar je to, odličan film. Ne, imamo baš dobru tradiciju filmova, tako da... Dobro, imamo, naravno, i nadamo se čako se nastavi, ali opet pojavom... pojavili se serije kao što su Besa, Državni službenik, Južni vetar, dobro, Južni vetar je opet Ubice moga oca, Tajkun i Balkanska pravila, nego... Sam iz toho mozak, viš, ovo bijelo što je Sjanke nad Balkanom, gde ti glumiš Josipa Broza Tita. Yes. Opa. Koliko si, ne znam, ono, znao Titu ranije ili si morao, pošto pretpostavljam da ćeš imati ozbiljnu ulogu, mislim, Tita glumiti nije mala stvar. Da, pa to nije proces koji sam ja još uvijek prošao, znaš, ja sam se samo tu sad pojavio za početak. Aha. Tako da ćemo to tek da radimo i tek ću se spremati za tu ulogu, tako da, ne, nemam pojma. Okej, okay, mislim, možemo ti pomogne, mali Jožan je imao Sanke, Sanko se u koritu. Ja, da. Možeš, možda zabraniš predstavu. Spasio mu život na svoju predstavu. Svoju predstavu možda zabraniš. Majko, ne možda, ima neke tikve čete u glavi. Kako je ovaj, spasio mu život, spas, ono. Jeste, da, ja mislim popio da... Popio granatu mesto njega. Pa da, kao, ne, ti to, kao, naš... A neko je pas, ti to. Da, a, znaš. Taj fazan. Kad si posljednji put išao u bioskop sa devojkama da ne gledaš svoj film ono na premijeru, ide, je li imaš vremena uopšte za to? Ne. Je znaš kako, mislim, ono, kako izgleda uopšte, jesi zaboravio kako izgleda otići u bioskop? Mislim sam pre godinu i po dana, dve godine. Je sećaš možda sad se pogleda? Nope. Čega? No. Okay. Imam jedno pitanje. Ne. Skidaš i filmove sa interneta? Pa samo ako su neki koje ne mogu da nađem. Naprimjer, koje ne postoje u bioskopima i to. A ovako kad izađu, ideš u bioskop kao šta? Bioskop. Dobro. Znaš šta, ipak je to potpuno drugi doživljaj kad ideš u bioskop. Pa jeste, ali moraš da skineš neki film. Pa, kažem ti, kad ne mogu da ga nađem ovako ili kada ga nema na platformi nekoj, onda skinem. Ja moram pitam, ima li u Rusiji reality program? Ima. Ali ima jedan reality program i imaju neke grozne emisije, neke emisije gde dovedu neke frikove, razumeš, i onda se oni nešto međusobno napušavaju, neka bez veze. Dobro, ali to je kod nas nije reality program, to je kod nas popodnevni. To je kod nas dnevni. Dnevni program, tako. Pa ne, imaju reality program, imaju jedan reality program u jednom terminu na jednom kanalu. Nema na svakom kanalu. Viš da ne bi ostavljeno. Da. Dobro, to je... kako izgleda kad si sam? Ti, ono, sam. Evo, uzeo si neku kuću negde tu na domak Beograda. Da. I jesi uspeo da budeš sam? Ne. Ne, pa da. Ali uspeoš da budeš sam? Nešto da se odmoriš, da relaksiraš, ne znam, ono, napuniš kadu, mirišljava i teret... Ne, to ja radim. Oblačiš se ženom. Da, namažeš se uljem. Da, pa to. Staviš periku. Uf, ništa lepše, reći. Da, razumeš? Popa. Jer gde nabaviš obuću? Imam... Gulliver se zove ženska, da? Gulliverica. Partner, ono, ne stižem, ono, možda na semaforu, fazonu, u kolima, stignem sam sa sobom, da. Popričam. Ako me vidite da pričam na semaforu, kao, ne dirajte me, to je mojih 5 minuta. Je li imaš neko omiljenu svoju pesmu za kafanu? A da nije, da li čuješ Mila moga konja kasa? Koju mi obožavamo, naravno. Imam više, ono, imam od mostarskih do četničkih, fazonu. Dobro, onda dobro, znači, dobro, da. Dobro, da, čudi. Dobro, znači, baš voliš muziku. A ne, mislili smo baš na narodnu neku, da ti ono, ne znam, Luis, ne znam, Crne kose, ne znam, nešto. Nemaš takvu pesmu? Pa nemam, pa može ove Žute dunje, ne znam. Opa, o, romantik, kao što smo rekli. Pa, šta si u horoskopu? Okej, mi idemo na jednu muzičku numeru i onda sledi ili, imamo svašta, te pitamo iz Instagrama i, mora ovo, evo, slopi...
po tebi da slopiš neku devojku, idealnu devojku iz snova. Možeš da koristiš, ne znam, oči, grudi Monike Belucci, kosu od ove Eva Mendez. Ja mogu samo Moniku Belucci koristiti. Ja sam rekao, čovjek ozbiljan. Ogi Namidžić te pozdrava, pita, da si Miodrag Radonjić, da li bi sad bio kod kuće i slušao Biković? Ma ja, spavao bi. Okej, dobro. Evo, pita, pozdrav za Ognjena. Pozdrav za Ognjena. Da li si omiljeno tradicionalno jelo iz detinjstva? Inače, kažem, Ognjen je mnogo pametniji nego njegova emisija, samo da znam. Ne, da. Šta, da li sam? Ne. Šta si mi pitao? Ne znam, Ognjen je, da. Omiljeno tradicionalno jelo iz detinjstva. Tradicionalno jelo iz detinjstva. To su kevina supa. Samo supa domaća. Pa da, i ono poslano, ono kuvano meso i to poslano. Kuvanje, tako da. Rindfleisch. Jedeš i hljeb u supu? Ne. Šta jede li? Hljeb u supu, hleb. Ne. Hleb. Da, ja to jedem, brate. Da. Omiljeno tradicionalno jelo iz današnjih dana, iz sadašnjosti. Koleno u kupusu. Mislim, ne moje. Tuđe. Tuđe. Mislite od praseta? Pepa prase, da. Jeste. Da li si nekad dobio neku ulogu, to su pitanje s Instagrama, da li si nekad dobio neku ulogu za koju si pomislio da nije za tebe? Yes. Jel može da se zna ko je? Pa ima ih više. Jedno. Tito. Okay. Da. Šali se, nije. Zanimljivo, peču sam se bijelom o tome, to će onako da bude neočekivano, malo iz kontra. Pa smo namjerno. Ja dočekamo da pogledamo, mislim, ozbiljna serija. Najteža uloga do sada? Najteža uloga do pa onako, sada? Pa onako, teško ti je da se... A, da mi je bilo teško da igram. Da. I ovaj Magomajev. U Rusiji sam igrao jednog pevača koji je bio velika zvezda, kao Đorđe Marjanović, kao Zdravko Čolić u Jugoslaviji. Onako, on je bio, on je iz Azerbejdžana, ali je bio zvezda SSSR-a i ljudi su ga ono obožavali. Ja sam igrao njega, to je njegova supruga, on je bukvalno rekao da ja treba da igram njega. I mislim, super je projekat ispao i sve, ali meni bilo strašno teško. Zato što kad igraš čovjeka kome je porodica živa, onda ti moraš da ga igraš nekako, ne smaš da porodiš njihove osjećanja, a on više nije tu i onda o pokojniku sve najlepše i onda na neki način ne možeš da igraš neke njegove nedostatke. Moraš da ih dosta ublažiš i onda ta priča je dosta teška. Mislim, dosta je teško to uraditi. Dobro, okej. Okay. Ti si malo predao priča s njima o komercijali i to, da dosta glumaca priča da ne gleda komercijale. Hoćeš da ponoviš to pitanje u programu? Koja ti je omiljena strana serija? Pošto svaki glumac kaže, ja ne gledam komercijalu kao mislim. Fargo. Kako? Fargo. Fargo, ne znam, Igra prestola. A zadnja sezona, posljednja? Mindhunters. Zadnja sezona, posljednja mi je onako. Katastrofa. Pa onako, nešto su tu, ima jako dobrih momenata, ali nešto su tu onako malo... Mnogo traje, vrste, ona borba, zmajevi, to mi je nešto. Mišljenje o seriji La Casa de Papel. Prva i druga sezona, ok? Svima, da, isto, da. Treći, četvrto, uzimanje love. Mišljenje o seriji Soprano? Genijalna serija. To je možda nešto u top 3, što bi smestio, ne znam, Kum. Da, Kum. To, mislim, bilo jednom u Americi, si gledao? Jesu, tako ne, fantastičan film. Gomora? Gomora? Gomora, gledao sam. Prvu sezonu sam gledao. Odlična serija. Da li znaš da je napravljena po istinitim događajima da čovjek još uvijek traže koje predo muri i skripte? Ne. To je, Gomora ti je napravljena, prvo je napravljena knjiga, pa onda pokušaj filma i onda su uzeli ljudi koji su imali lovu, producenti verovatno, i napravili prve tri sezone po realnim stvarima. Taj čovjek koji je predao te papire nekom svom prijatelju, još uvijek mu je ucenjena glava na nekih 500 miliona eura i traže ga svi, i Gomora i svi živite koje su Koza Nostra, već koje se... Da, to je to. Imaš zanimljivu priču i za, ne znam, za malo pre ste spominjali Soprano, gde je mladi čovjek iz FBI-a koji je došao u New Jersey, dao ideju da se snimi, nisu mogli da nikako pribave dokaze o nekoj familiji i Amerika vjerovatno je zemlja ludila pa može sve, gde su otprilike snimili seriju, imao je nekog drugara na akademiji ili već gde šta kako, koji se bavi time isto po nekim spisama, ono telefonskim kako su prisluškivali, da li napravili su seriju prvu sezonu
Naravno, glumci nisu znali zbog čega je. Mislim, tu se gledalo na Discoveryu sad neku priču, koliko sam dobro zapamtio. Pustili su seriju i ta, išlo je ono, brate, svi kako je ovo grokno, ko ja ovoga. Da. Pa, priznanje padaš i dobila one Grammy, jel tako, nagrade. Da. Gde su i taj momak i direktor FBI u New Jerseyu dali otkaz, uzeli i krenuli da rade i sad su ono, milijarderi i baš ih briga. I sad njih verovatno ovi pravi. Fenomenalno, mislim. Tako da, to je to. Šta za tebe sreće, mora ga pitam. I Veliki Lebowski isto dobro. Uf, dobro, to je. Ovo njega sam počeo s kuglom. Ne, volim braću Koen. Šta si počeo? Ma šta, da se kuglam. Da se kuglaš, da. Ne znam ja što ste to rekali. Šta je za mene sreće? Para puna vreće. Da, ovaj... Ne, to nije sreće. Ne, to nije. Pa ne, nemam pojma, ne znam, stvarno bre, ne znam. Ne bih pitamo, ne znam, pa bravo, pitaju ljudi. Pitaju ljudi s Instagrama. Ne, bez razine, odi. Ado, imaš neko pitanje, da pročitaš ti ili da nastavimo odavde? Da pročitam, da vidim šta znači tvoje tetovaža. E, da na ramenu imaš nešto tetovaža. Pa nema neko posebno značaj. To smo te slikali, mislim, preksinoć, kad se tuširao. Kad čuti smo, nekada bre epično. A, brate, ne mogu emocijama. A šta je na tetovaža, ja nisam vidio. Pa ne, prikaz. Nema neko posebno značenje, ono, nema neki kao, jedna što je, ja sam to kad sam bio na festivalu u Indiji, ja sam sve shvatio. E, tamo kažu svi shvatili. Bio sam na festivalu u Indiji, shvatio sam sve. Ti što idemo na festivale, a voliš li to važi inače? Pa volim, ali ne, ja ne mogu previše da se tetoviram, zato što će im posle biti teško da, ono, da glumiš. Da, pa da, da glumi. Ja ne znam kako je Johnny Depp i Tom Hardy, kako oni prelepe. Kako oni se, pa lepe ih, lepe i mene, znaš, ali ono, postaje u jednom trenutku problem, tako da sam rešio da stanem sa to jedno. Ja moram ispričati nešto, imam, meni sin dobio ime, Andrija se zove, upoznao si ga, kad je Partizan dao gol u Ligi šampiona, možete značiti koliko sad to meni negde znači. Rekao sam, ko bude dao gol, tako će se zvati. Prvi na teren izašao Taribo Vest, drugi Tomaš Ranža. Pa Milivoj Čirković, ako sam ok, dao ga Andrija Delibaš, tako zove. I sad, kad obučemo ajcu, viš i ja kao. I znate da me pre par godina pitali Riba, kao, kevi ti, je li to Narnija? Da. Ajde kao Srbija. Ne, je li Narnija? Da, Narnija. Daš, kao sve, imam i ormar ovde, kao da. Svim daje, kao devojko, ali ok. I kao ima ovde Ikea. Pa ima... Ne, Lidl. Je li istina da si oženjen? Nije. E, dobro. Uf, nije, Irina, ovo je tvoje pitanje. Okay. Moramo da ponovimo pitanje. Pričali smo prije kad nismo bili u programu. Šta voziš? Pa vozim kola, ne znam da treba da ih reklamiramo. Slobodno, mi smo ono... Ja ne bi. Pa dobro, nema veze. Ok, ja sam nam objasnio da si iz neke priče Burazer koji ti je Monak dobio taj auto, pa si uzo ti, jel ti, mislim, se sviđa. A da ti sam biraš, sad spremiš da se kupiš. Zvuči kao da sam oteo Burazer. Ne, nego se Burazeru ne sviđa, nek teo nešto manje. Sasvim normalna priča. Je li on stariji ili mlađi Burazer? Stariji. Pa zato ti dao, to ja isto s tom Burazeru. Nije mi dao, kupio sam auto od njega, je mu neko bio, on je pozajmio nekome pare i taj neko mu je bio dužan i vratio mu je kola. Kola koje ne priliče Monahu da vozi. Mislim, ono, kad vidiš Monahu u tim kolima, kažeš, brate, ne idemo zajedno. Dobro izglaš. Da, i onda smo, i onda sam ja uzao taj auto i dao mu pare i tako smo se dogovorili, a on je uzao neki auto koji je pristojan i normalan, a nije... A koji bi volao ti da kupiš sad, odeš sad kao, jel bi volao polovan ili novi, ili ti to nije bitno? Kao ni, pa baš bi volao polovan. Pa ne, mislim... Baš bi volao, baš... Pa ne, zašto... Pali me to, neki tuđi miris u kolima. Da, čekaj, stani, okej. Monika Belucci je spavala već sa nekim, znaš. Jeste, kad to tako postaviš... Pa, tako i postavljam. Pa ne, dobro, naravno, novi auto je uvijek novo auto, što kaže Ford, koji auto je najbolji, pa novo. Ne, službeni. Službeni najbolji ide. Da. Da, kad to tako postaviš... Rupava, da. Kad smo već kod rupa. Kad tako postaviš. Ne, u principu... Pa ne, na šta razmišljam? Možda razmišljam sad ću da uzmem motor, jer mi ovaj saobraćaj postao nepodnošljiv, parking i sve, i da po gradu idem na motor. Imaš ja kategoriju. Jel misliš na motor? Da. Ne. Okej. Pa moraš da polažeš. Jesi siguran? Hvala.
Da, brate, mislim, do 50 kubika ti ne treba, ali šta mislim 50 kubika? Kubika drva ili? Kubika drva. Polagaću. Lagano, nije bitno. Imamo za pre ili ili, da te pitamo koje su bino zaista ceniš kod ljudi, a koja ti stvarno, stvarno smeta? Ja mislim da je iskrenost jedna dobra osobina kada čovjek može da bude iskren prema sebi, u smislu onda je i šarmantan i duhovit, i kada ume sa sobom da bude na ti, ono, da ima ironiju neku prema sebi, mislim da je to zdrava osobina i da, da ta osobina pokazuje neki čitav sistem drugih nekih osobina koje su na mestu. Ok. A to je to, tačka. Ok, dobro. Ne treba više.